Vi ste svedoci da se kod mene u Novom Sadu potegla hajka na spomenik Jaši Tomiću. Nišane Jašu Tomića, a u stvari gađaju Svetozara Miletića. On im smeta. On im smeta što mu je svaka druga reč bila u svim njegovim spisima Srbija, a u svakoj treća reč bila puška. Nije vreme za puške, ali za Srbiju je uvek vreme. A šta oni hoće? Pa kako treba ovo mesto da se zove? Mađarski Lajoš Košut? Je tako treba da se zove ovo mesto? A nećete valjda to da dozvolite? A nećete valjda za njih da glasate? Glasajte za časne ljude koji su verni Srbiji, koji su verni očacima, koji su verni Srpskom Miletiću. Zaokružite 24. januara četvorku, nećete se pokajati. I Ristić i Ivković su vaši ljudi koji će sigurno ostvariti vaše očekivanje. Garantujemo to. Doktoru Košutiću neka neko u opštini Odžaci nađe mrljicu na obrazu. Krstarim Odžacima, celom opštinom već duže vreme, tražim čoveka, malo se izdvojim od ovih stranačkih prijatelja, tražim čoveka, daj, kažite mi više jednu lošu reč za tog čoveka, ma kaže, ne mogu, neću ni da, ja sam vaš politički protivnik, ali vaš doktor je čudo. Imate fenomenalnog čoveka za predsednika opštine sutra. I bit će predsednik opštine, doktor Vladimir Košutić, bit će nego šta. Ne dajmo Miletić, ne dajmo Odžake, ne dajmo Vojvodinu, ne dajmo Srbiju. U to ime, 24. januara, da svima svane broj 4. Živeo srpski Miletić, živela srpska Vojvodina. Posle ovakvih reči Željka Tomića teško je nastaviti, a da to bude sasvim pribrano, sabrano i ja bih sada dao sebi za pravo da najavim čoveka koji ste vi čekali svi. Letos je Bora Đorđević držao koncert u Odžacima i mi smo se setili da ga pozovemo. Bora Đorđević je došao u našu stranku, tad smo održali konferenciju za štampu na kojoj je Bora obećao da će biti naš gost, da će doći održati veliki koncert Riblje čorbe, ali je obećao da će doći još nekoliko puta. A taj put je večeras. Bora Đorđević je večeras tu. Hvala najlepše, dobroveče svima u Srpskom Miletiću. Drago mi je da sam u mestu koje ima predznak srpski. Uz dužno uvažavanje svih ostalih i prvo da ispravim neke zablude moga prijatelja Željka Tomića, dragog. Za ideale ginu budale, tačno. Nisam zbog te pesme bio na sudu, ali se digla velika prašina zbog tog stiha i kazat ću vam da sam ja prva budala koja će poginuti za svoje ideale. Još jedna pobjeda Partizana. To je sa malim Partizana. To su oni Partizani koje smo jednom oterali pa se ponovo vratili na vlast, zahvaljujući žutima, naravno. Dakle, svako ima pravo na svoju zabludu. Ja lično navijam za Zvezdu, a neki čak i nije. Nisam navikao da držim političke govore, ali ako sam već primoran, kao član glavnog odbora DSS-a, ja bih vam najradije rekao, ja vam ništa ne obećam. Šta mogu da vam obećam kad vidite da i sami da smo u govnima do guše? Ja samo mogu da vam kažem jedno. Probajmo zajedno da plivamo u tim govnima i da isplivamo iz njih. A to može samo uz vašu pomoć. Znate kako prosječan političar neke druge stranke, a ne ove, razmišlja o biračkom telu? Evo, otprilike ovako. Dok držim govor sa balkona, dok držim govor sa terase, moćno odjekuje jedi govna, urlaju široke narodne mase.
Ne kraja viče šta me se tiče. Žukile laju po običaju, uspešno prodajem šuplje priče, karavan uvek prođe na kraju. Sa crnim đavolom sarađujem, ne fali ništa da jedem govna. Oni se deru, a ja zarađujem, a zarada mi je basnoslovna. Njihova dreka ne vredi 5 para, kao da ne znam da sam pokvarenjak, njih čeka njihova marinkova bara, a mene moje, dedinje i seljak. Dobri ljudi, ne nasjedajte obećanjima. Vrlo je teško ispuniti ta obećanja. Situacija je izuzetno zeznuta i teška. Kažem vam, jedino uz vašu pomoć možemo da isplivamo iz tih govora. Ne znam šta je bolje, da mnogo sam ozbiljio stvar. Mnogo sam ozbiljio stvar. Ajde jednu ovako malo lakšu pesmu. Po istinitom događaju. Ne smijem da jedem masno, ne smijem da jedem slano, ne smijem da ležem kasno, zato što ustajem rano. Doktor mi je sve zabranio, da bude da se on tako hranio, pa od čega ću bre da umrem. Alkohol ne smijem da pijem, od silnih dijeta se sušim, kad pušim ja se krijem, moram da prestanem da pušim. Doktor mi je stavio veto, da Bog da on prošao sve to, pa od čega ću bre da umrem. Da krešem i onako ne mogu, od boleština se čuvam, neću ni da pominjem drogu, ali ne smijem ni da duvam. Lekar mi je sve ukino, da ne bi prerano uginuo, pa od čega ću bre da umrem. Hvala puno. Obično podignem 3 prsta, ovoga puta i 4. Ja sam mislio možda da kažem i nešto smešno posle ovoga. Jako teško da. Ono što je meni najteže u životu bilo, to je da se borim protiv gluposti. A mi smo danas suočeni sa glupošću, udruženom s pokvarenošću, i to je otprilike ono kako se može opisati vladajuća politička elita u Srbiji. Glupa i pokvarena. Jer da nisu glupi, ne bi radili sve ovo što rade, već će se to što rade svesti na jade, na grbaču njihove dece, njihovih rođaka i prijatelja, i tako će se to širiti u koncentričnom krugu okolo, dok svi ne pocrkamo. Jer ako neko ovo radi Srbiji, što oni rade, to će biti omač oko vrata svih oni koji u njoj žive. Kod njih je sve relativno. Poštovanje propisa je relativna stvar. Ako je svejedno šta pišu u zakonu, ako je svejedno šta pišu u ustavu, onda je potpuno svejedno i koliko ćete vi platu imati, koliko ćete uspeti novaca da zaradite od onoga čime se bavite, poljoprivredom ili bilo čime drugim, onda je sve vrlo, vrlo svejedno. Nama nije to svejedno, nadam se da vama to nije svejedno. I pošto je sve postalo relativno u ovoj državi, sve vrednosti su opale, nikoga ništa ne zanima, konačno je red da u jednom trenutku nekome padne na pamet, pa makar to bilo i u vašim i našim odžacima, da u jednom trenutku kaže dosta je bilo svega ovoga. Ne zanima nas da naše mesto i vaše mesto u kome vi živite, da se njime kao marionetom upravlja iz jednog centra. To ne treba da bude Beograd, ne treba da bude ni Novi Sad.